Da. Ko je dao predlog da se voda greje u loncu i šta misliš o njemu? Mislim, dao je ovaj šmeker, ovaj Marko. Mislim, dečko je stvarno lepo izgleda, fino izgleda i sve to. Koliko mu niste zadali zadatak da to uradi, mislim, džaba mu izgleda i svega, ako je to njegova sobstvena ideja i to dečko je glup, kao, ne kao k***, kao dva k***a je glup. Ako je njegova sobstvena, ako nije, ja mu se izvinjavam. Ali, mislim, ne znam, zamislite lonac, tu stane 5-6 litara vode, vruće proključan, da sipaju ladan bazen koji ima 800 litara vode možda, tu, kak je 800, ču mene, ko, možda 1200 litara vode ima. I da sad mi sipamo lonac od 5 litara s toplom vodom, da ugrejemo bazen od 1200 litara. Pa to je, ljudi, van svake pameti. Ljudi, jeste vi svi završili srednju školu? Jesmo. Ja sam osnovno. I ne bi je menio za vašu srednju nikad u životu. Retardirana osoba da mi priča kakav sam ja, to mi uopšte ne treba u životu. Ali ja želim, ako su normalni, znači, ako su normalni kao vi, ja želim da budem retardiran celog života. Pa budi. Razumeš? Ako su normalni, ne kao vi, kao ti. Ako su ljudi s tvojim razmišljanjem, normalni, se smatraju normalne, ja želim da budem retardiran celog života, sećam šumu, idem s medenim da radim, čela i to.